Gospodine Jovanoviću, vaša zasluga za organizaciju ovog takmičenja je velika, s obzirom na vaš autoritet i pozicija koju imate u Savezu za školski sport, na neki način je omogućila i vašu kompletnu organizaciju i učešće ovde. Najpre jedna ocena ovog kompletne organizacije, nastupa naših sportista generalno i naravno da bili smo počast, da tako kažem, da budemo grad domaćin. Pa mi smo početkom ove godine negde na sastanku Saveza za školski sport Srbije dobili organizaciju 11. olimpijskih školskih sportskih igara i ovde smo pozvani, odnosno naš gradonačelnik je pozvan ovde da preuzme zastavu koja od prvih olimpijskih igara se predaje na kraju završetka svih takmičenja u tom gradu. Mi smo 11. grad koji će organizovati olimpijske igre školske omladine, odnosno učenika i učenica Srbije i nadam se da ćemo biti bolji od svih do sad. Ne da se nadam, nego garantujem da ćemo mi biti najbolji i tako uglavnom to i bilo. Ovih dana ste imali mnogo posla, videli ste da treba mnogo toga uraditi. Pa mora da se uradi puno i malo pre naš gradonačelnik rekao da moramo da krenemo maltene od sutra, što je tačno. Moramo da se dobro pripremimo i da se nadamo da će se i vojska vratiti u naš grad i da ćemo imati na raspolaganju i kasarnu, objekat gde će biti smešteni svi učesnici 11. olimpijskih igara. Ovde je značajno da se pojavi veliki broj učenika, ali je značajno da se ostvari rezultat i u Pirotu nosimo nekoliko medalja. Pa da ne ispustim neku od ekipa ili pojedinca koji su osvojili medalje, ali evo da počnemo s ovim najmlađima. Ekipa osnovne škole 8. septembar, prvi razred, osvojila je prvo mesto i zlatnu medalju. Zatim je atletska ekipa gimnazije osvojila treće mesto, ženska ekipa. U gimnazici imamo osnovnu školu Dušan Radović, dečaci treće mesto, osnovna škola Sveti Sava, pardon, devojčice prvo mesto, Nađu Panić takođe u gimnazici prvo mesto, u atletici štafeta gimnazije druga. I tako dalje, mi ćemo dodati sve ukupno. Strelci su prvi i to strelci tehničke škole i pojedinac. A to malo nas. Dobro, mi ćemo to dopuniti, ali generalno... Generalno je, da, puno četvrtih mesta, puno tu pri vrhu. Ja sam zadovoljan i ponašanjem naših učenika i njihovih profesora i nastavnika na ovim 10. olimpijskim igrama. Nije bilo lako 8 dana posla od rane zore do kasnih večernjih sati, ali to je tako u sportu i izdržali smo svi stoički i junački i nadam se da ćemo to isto ponoviti i u boljem izdanju i u našem gradu u Pirotu. Ja vam čestitam na svemu što ste pružili ovim olimpijskim igrama. Hvala.